Budi siguran što ti baba priča. Pa ja ne pušim, ali te to važe, svako ima danas. Tak, ti baš svako što ima, to je toliko glupo, ti me sad postaješ. Da mi umreš ti, to nije... To je užas. Strava i užas. Redu jedno da imaš... Ovo bi izbrisala, to. Ko može izbrisa, koga ne bi izbrisala, evo, ovoga mi krsta. Šta je to? Čija to glava? Od mog Boga. Od koga tvoje? Daj vidim, jedno vidim. Od koga tvojega Boga? Ti imaš to neki anđama. To ne možeš izbrišeš. To ne možeš izbriše. Zakreči ga. Saša da ga zakreči. Taj koji ti ga tolira, neka ti ga buška sad. Belo nešto, neka ti stavi čistu kožu. Od zalagija kožu. Nemoj se staviš od majke ni... To nije ništa više, to uopće nije to. Svi joj... Zvedi jedno slovce tvoje. Z... A... Šta znači za... Zlatković Aleksa. Sam sebe tetoviram po nogu. Ne po nogu, nego da si natetovirao tu licka na ruku i to je sve. Zasa te krpe, krpite ruke, zave i prave. Tetovaže su dobre. Dobro, zasa. Su nosi bolest unutra su ne igle. Pa toc. Kak je bolest o čiste igle? Ma, možda bude čista koliko hoće, Aleksa. To je otrov što se stavlja, to ne ustavlja se, ne znam šta. To mora neki otrov koji ne ostaje, koji se ne briše da se ubrizgava. I možda si budala toliko, možda budeš malo svesan. Druži se toga što se tovira, pa će sve i oko uzmi dupe, te toviraj. Ja sam slušala na oni parovi kad je noga više te tovira onu stvar. Pa to samo možeš. Zove sine. I isterali ga posle, izbjostavili te otišao. Ja mislim, sine, da to van ovoga sveta. A, znaš ko je? Onaj Kristijan, onaj mafijaš što bio u... Pomogni mi da ima još... Farma. Farma, dvome. E, tam bio. I od njega se svi plašili. Sam će bio Boga, će bio noga. I na kraj, kad ispričao je, jel ti lištine, on ti lijepo čaj pokazao, jes. Stavirao. Rubijaš, sad narubio. Kada je Aleksa ne mani se viče. A taj tvoj drug mi poslao kolač? Da, nije ta drug, njegova devojka. Devojka? Da. Šta kaže? Pa ništa. Ljudi ono zna mene. Pa, znaju te svi. Svi, cijela Jagodina te zna od onog klipa... Od ono što si me urnisao. Zahvalio se za kolač. Ušpanilo se malo za... Već jesam. Ne. Tetovaže su dobre. Nemoj da me sikiraš, sine. Volim te više nego moje oči u glavu. Evo da mi umreš i kad bi neki rekao da znam da izvadi oko, da se tebe ne deši na prst nešto, ja bi dala jedno oko, sam na jedno da vidim. Ja toliko te volim, ali ja to nikom ne pričam. Nemo kad te molim, baba. O pameti se budi pametan malo. Ne, molim ti, Boga.